Magistralni put Užice-Beograd bio je 2 sata u blokadi pošto su u Požešku petlju juče blokirali nezadovoljni malinari ne samo iz Arilja već širom Zlatiborskog i Moravičkog okruga. Opština Lučani danas obeležava svoj dan 10. jun. Priznanje su dobili Jovan Borkapić, direktor Republičke direkcije za imovinu, preduzeće Milan Blagović i kompanija Maksima. U Kulturnom centru u Čačku upriličena je izložba više od 100 dečijih radova nastalih u okviru rada likovnog studija za decu. U Užicu održan memorialni turnir u odbojci na pesku Uroš Bošković. Evropski kup u raftingu koji je proteklog vikenda održan u Užicu protekao je u znaku posade Končar iz Hrvatske. U Srbiji sutra promenljivo oblačno, malo svežije, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, maksimalna temperatura do 33 stepena.